Narodna banka Srbije donela je odluku o novom dvomesečnom moratorijumu otplati kredita, a banke će do 31. jula na svojim internet adresama postaviti ponudu za moratorijum. Javljanje je moguće telefonom, popunjavanjem upitnika, poštom ili lično dolaskom u ekspozituru, što je zbog epidemioloških prilika najmanje preporučljivo. Bankarski sektor učestvuje aktivno u svim tim merama. Prva mera, sećate se, je bio moratorijum koji je trajao 3 meseca i to je bankarski sektor, ajde kažemo, podneo, izneo bez ikakvih problema. Onda je bila, evo sad ponovo imamo moratorijum, drugi moratorijum. U međuvremenu smo imali i garantnu šemu, odnosno gde država garantuje za kredite koji se daju mikro, malim i srednjim preduzećima. Do sada je plasirao negde oko 1 milijardu evra, a očekuje se da do kraja godine bude još 1 milijarda evra i pored toga redovne aktivnosti bankarske kreditiranja. Polugodišnji rezultati banaka dobri su, ističe Vasić, zato što je u poslednjih nekoliko godina bankarski sektor stabilan, visoko likvidan, a došlo je do rasta kredita i tako je stvorena baza i rezerva. Banke iz tog razloga mogu da istrpe i podnesu, odnosno pruže maksimalnu podršku stabilizaciji finansijskog sistema Srbije, rekao je Vasić. Bankarski sektor je likvidan, stabilan, kapitalizovan i što se toga tiče bez problema može da iznese i ovaj moratorijum od 2 meseca, kao i onaj prethodni od 3, tamo je negde vrednost moratorijuma bila oko 2 milijarde. Ja verujem da kod svih ovih mera koje su bile umeđu vremenu, da ovde će biti manje klijenata, bilo da su privrede, bilo da je stanovništvo koje će se opredeliti za moratorijum, ali princip, način prijavljivanja isti. Vasić napominje da je umeđu vremenu bila i mera relaksiranja mesečnih obaveza i rata, što je faktički reprogramiranje postojećih obaveza i produženje gotovinskih kredita za dodatnih 24 meseca.